loš okus je predežud ovog ovdje minionca. Predežud ovog ovdje minionca. I dobile smo povraćku. Povraćku. Ćao, drugari! Danas ćemo Arija i ja raditi Bamboozled Challenge. Za one koji možda ne znaju o čemu se radi, evo ja ću vam ukratko objasniti. Evo, to je ta kutica, u njoj se nalazi sa jedne strane bombonice sa dobrim i lošim ukusima, a sa druge strane se nalazi točak sa strelicom koju ćemo Arija i ja zavrteti i na koju bombonicu strelica bude stala, tu bombonicu ćemo Arija i ja probati. A sada ću da vam pokažem kakve sve ukuse ovdje imamo. Ovdje imamo ove bele bombonice, prvo je pokvareno mlijeko, a dobra bombonica je kokos. Zatim imamo ove narandžaste bombonice, loš ukus je mrtva riba, a dobar je jagoda banana smuti. Zatim imamo ove žute bombonice, pokvareno jaje, loš ukus i dobar ukus kokice sa puterom. Ovo su plave bombonice, loš ukus je pasta za zube, a dobar je plava bobica, pretpostavljam borovnica. Zatim ovdje se nalaze narandžaste bombonice, loš ukus je povraćka, buljak, a dobar je breskva. Zatim imamo ove brown bombone, loš ukus je pseća hrana, fuj, a dobar ukus je puding od čokolade. Zatim imamo zelene bombonice, loš ukus je slina. Joj, jaki imamo slinu, loš ukus, buljak, a dobar je sok od kruške. A ovo su nam neke žućkasto šarene bombonice. Loš ukus je, znate ono kada se zareže olovka, pa onda je ostatak od nje. A dobar je bananica. Zatim imamo ove šarene bombone. Loš ukus je smrdljiva čarapa. A dobar je tutti frutti. I poslije imamo tamno zelene bombonice. Loš ukus je predežud ovog ovdje minionca. A dobar je kisela jabuka. Pa drugari, možemo da počnemo. Ja sam spremna, a ti, Akice? Da. Pa hajde da krenemo. Ko će prvi da zavrti? Ja. Hajde. Pa Akice, dobile smo pokvareno mlijeko ili kokos. Hajde, uzmi, uzmi. Akice, ili smo dobile kokos ili pokvareno mlijeko, a možda smo dobile isto. Hajde da probamo pa da vidimo. Kako je tvoje? Je li kokos ili pokvareno mlijeko? Kokos. Je lepo? Pa kako je onda kokos? Kokos je dobar. Lepo, Arija. A! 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 Ja neću vidjeti kokos. Ali ja uopšte nisam znala da ti ne voliš kokos. Ja sam dobila pokvareno mlijeko. To je bilo tako bljak, ja nemam komentar. Hajde mi da nastavimo dalje. Valjda ću imati više sreće u drugom krugu. Dobili smo pseću hranu ili čokoladni puding. Ne! Ili pseća hrana ili čokoladni puding. Šta je to? Čokoladni puding. Ovo je... I ovo je čokoladni puding. To! Ovaj put smo imale sreće. Aj sad da dobacimo novi krug. Ajde, zavrtimo. Ajde, zavrti, Aki. I dobile smo pastu za zube ili borovnicu. Uhu! To ću ove plave bombonice. Ajde, uzmi. Da li će da bude pasta ili borovnica? Borovnica! Kako je lepo, šta je tvoje? Pa tebi se sviđa pasta. Pa dobro. Moja je borovnica.
Vrtimo dalje. I dobile smo povraćku ili bresku. Joj, fuj. Joj, Akice, šta ćemo da radimo ako nam zapadne povraćka? Joj, ajde da probamo. Šta je tvoje? Moja povraćka. Joj, ja ne mogu. Meni povraćka. Joj, fuj. Ja ne mogu. Šta je, Akici, da sad nisi probala ništa odvratnije u svom životu? Verujte, ja mislim da posle ove bombone sa ukusom povraćke neću više jesti bombone u životu. Hajmo, nastavljamo dalje. Izvolim. Dobili smo tuti fruti ili smrdljivu čarapu. Smrdljivu čarapu. Bja. Šta je tu, Akice? Moramo da probamo. Ajde. Šta je dobila? Šta je dobila? A kažem... Tutti frutti! Ja sam dobila tutti frutti! To, tutti frutti! Ja sam. Šta piješ onda? Akice! Akice! Je smrdljiva čarapa! Isi dobro, Akice! Akice! Bože, slatko sam se ismijela, pitam je li smrdljiva čarapa, a ona kaže ne, tutti frutti, a vidi se po reakciji da je smrdljiva čarapa. Akica i posle ovoga i dalje hoće da jede bombone. Treći krug se nastavlja, wuuu! I dobile smo... mrtvu ribu! Ili banana, jagoda, smutim! Joj, katastrofa, šta ćemo da radimo? Sad, ajde, Akici, to su ti te narandžaste, uzmi. Šta je dobila? Šta je, lepa ili ružna? Je li mrtva riba? Lepa. A moja je? Isto je lepa. Ovo je baš lepa bombona, ovaj put smo obi imala sreće. Hajde da zavrtimo drugi krug. Izvali. Sada smo dobile... pokvareno jaje ili kokice sa puterom. Ja volim kokice. Akice, to su bele bombone sa žutim mrljicama. Evo tebi jedna. Ili ćemo da dobijemo pokvareno jaje ili kokice sa puterom. Ajde. Ispade. Evo, izvoli. Arija, šta si dobila? Jaje. Pa, gdje ti je bombona? Ajde, probaj, šta si dobila? Jaje. Ja sam dobila jaje. Joj, ja ne mogu da izdržim, joj, baš je bljak. Baš je bljak. Ovo je bilo tako odvratno smrdljivo jaje, da smo i Arija i ja morala da idemo da isperemo usta, kao što ste vidjeli. Inače, rešili smo da više ne okrećemo ovaj točak, već da samo zbog vas završimo ovaj video i ispravimo preostale tri kombinacije. I odmah ćemo da prebrodimo ili sok od kruške ili slinu. Akice, to su ti ove zelene bombone sa taškicom. Ovdje. Šta? Slina. A, i moja slina. A, joj, ne mogu da držim, a. Ovo je tako gadno, bljak. Ovo je tako gadno. Neću da komentarišem, sve ste i sami vidjeli, a sada možemo da pređemo na sljedeću stvar. To je prdež Miniona. Prdež, da, Akice, prdež. Ili kisa... jabuka. Ajde, idemo dalje, Akice. To su ove tamno-zelene bombonice. Ajde, požurim. Ajde. Prdež. Jesi dobila kiselu jabuku? To, kisela jabuka. Kakav je prdež? Kakav je prdež? Kada štucam?
Ovo je stvarno ekstra. Te mi nije dobro. Prdes je grozan. Izvinite, molim vas, ali ja sigurno štucam od ovih povraćka, stalini i prdeža. I posljednja stvar za ovaj video je banana ili ostatak kada se zarežu olovke. Atice, možemo da krenemo na posljednju stvar. To je ovo žuto. Valjda je žuto. Ne, to je ovo. Ovo. To. To, hajde. To je banana. Ili ostatak od ovo. Kitri i... banana. Banana i meni. Oj, idemo! Bum! Rastura. Ovo je tako lepo. Posljednje je najslađe. Baš je lepo. Hvala Bogu što nas je za kraj sačekao baš divan ukus. Ako se svidio video, lajkujte, komentarišite i prijavite se na Aria Pisana. A vi ostanite uz nas jer vas do nove godine čeka puno zanimljivih klipova. Ćao!